Aleksandra Ristić i Zoran Stevanović, dvoje zaljubljenih duša iz Vladičinog Hana, ističu se kao jedan od najskladnijih parova u ovoj maloj opštini. Njihova ljubav je kao priča iz bajke, a nedavno iznenađenje koje je svojoj lepšoj polovini priredio Zoran samo je potvrdilo tu neizmernu povezanost. Poklonio joj je nešto izvanredno, luksuzni automobil koji je ostavio bez daha. Poklon koji sam dobila, to je poklon od mog supruga, auto, Vitara. Ona je stvarno nekako drugačija i posebna, zato mi je stvarno jako draga. Dobila sam je na moj rođendan, bila sam srećna, jako srećna, znači, zato što mi to znači za posao i za sve živo, znači, mislim, kome ne bi značio jedan auto. Nije bilo naznake za taj poklon uopšte, znači, to je bilo samo iznenađenje i, naravno, uspešno iznenađenje. U tom posebnom trenutku, kada je ugledala savršenstvo na četiri točka, oči su joj zasijale od radosti, a srce je brže kucalo dok je shvatala da je to poklon koji prevazilazi sva njena očekivanja. Posebno mi se sviđa mesto pozicije vozača, zato što je jako pregledan i mali je. Sasvim je okej, ide uz mene. Imali smo probnu vožnju. Nakon te probne vožnje sam ja njemu priredila iznenađenje i odvela ga na večeru. Tako da, eto, to je ipak bila probna vožnja za pamćenje. Njihova ljubav se od početka ogledala ne samo u rečima, već i u nezaboravnim gestovima. Često su iznenađivali jedno drugo, ali ovaj automobil bio je kapitalno iznenađenje koje će zauvek ostati urezano u njeno srce. Za televiziju Happy iz Vranja, Milica Jovanović.